vodata obično dolje, jer ima veliki sliv naša reka. I onda dolje, tu je sad izlazila poslednja godina i dojde do tu, do puta dojde i ovo ono dole sve potopi, i polje i sve. Trebali su da je škarpiraju još 88. kad je bila poplava i da je škarpiraju. Od toga nema ništa, sve to ide od godinu za godinu, tako da ide. Te sad je odnijelo, ovo smo sad mi nasipali to zemljište i dole. Da ne bi asfaltat otišao. I da, dolazili su baš u poplavu toga. Posle, da li su s Dule razgovarali ili nisu, ne znam da ti kažem to. Rekli ste da vam je predsednik mesne zajednice van Pirota zbog posla i da praktično mesnu zajednicu vodite vi, članovi saveta mesne tako zajednice. Je, tako je. Koliko članova saveta imate? Od prilike. 2, 3, 4, 5 smo za sad. Petoro, kažite mi, da li vas svi u selu poznaju? Da li znaju kome treba da se obrate za problem kada im je, odnosno kome treba da se obrate za pomoć kada im je mesna zajednica potrebna? Znaju, ali to dolju za neke stvari koje ja ne mogu da rešim i donijem. Ja kažem, imaš inspekciju da ti pomeri to. Ja ću ga obavestim, ne je problem da ga obavestim. To neće men da posluša. Neće mi posluša. Džabe će ja kažem da skloniš ovo, ti ga ne skloniš. Tako da... To su više, aj kako da ti kažem, više za privatno nego koje da se reši u Pirot, nego mesna zajednica što može da reši. Mogu da tražim za put, za nešto, ali mogu da tražim septičku jamu da pomeriš. Mogu te obavestim da nije dobro, ali ne mogu da tražim da to pomeriš, jer te se situacije natrpčeva. Ali to je slabo, mislim, da ima problemi Pirot. Da. Sa kakvim se problemima ljudi najčešće javljaju? Šta ih u ovom poslednjem periodu, pored ovoga što smo pomenuli sa rekom, još muči? Da li je to javna rasveta, odlaganje otpada? Pa dobro, za sad vidimo komunalci rade to i dolaze, ali trebalo bi još na nekakav mjesto da se postaje, evo gde bi sjelica odmah trebalo za tamo, za komšilkati, za groblje i još ne po neku krivinu da se postave nova svetla, mislim, ovo sjelište mjesta da se postavi do nove. Če vidimo o tom potom. Če predavamo zahtjevi, pa će da vidimo šta će da bude.